su nebuloze. Ima pitanje koje se nadovezuje na prethodno. Kaže, Miroljube, vrati se pravim stvarima, okani se politike. Kako je moguće da iole pametan čovek bude sa Mišom Vacićem? Vidi, sve je politika. Sve je politika. Razumeš? Ja ljude ne delim na savršene i nesavršene, jer savršenih nema. Ja ljude delim na one koji rade nešto korisno i na one koji ne rade ništa korisno. Te ćeš danas teško naći čoveka koji radi nešto korisno, koji brine o svojoj deci, koji brine o svojoj porodici, koji brine o državi, koji daje neki doprinos države, svi bi da se zaposle i da budu na jaslama države. Miša Vacić je, što se opozicije tiče, najpametniji opozicioni političar. Najpametniji. Ubedljivo najpametniji. Možda jedini, mogu da kažem, ja ne mogu sada se setim još nekog opozicionog političara koji je pametan. Jedini pametan, mislim, nije to kompliment za Mišu Vacića, jer nema konkurenciju. Znači, čovek koji okuplja patriotske organizacije, po principu samo sloga Srbina spašava. Čovek koji u svojim redovima ima ljude Albance, koji su patrioti, koji ima i Rome, koji ima Hrvate, koji ima pripadnike drugih naroda i vera. To je biblijska filozofija. Čovek koji koristi sistem, koji neće da se nepotrebno zamera vlastima da pronalazi predsedniku Srbije crno pod noktima. Razumem, jer on zna, on je realan čovek koji poznaje kako sistem funkcioniše. Znači, ubedljivo najpametniji čovek na opozicionoj sceni je Miša Vacić. Ja sa njim sarađujem. Zato što je on pametan čovek. I sarađivaću sa svakim ko je pametan. A to što neko očekuje da Miša Vacić bude čovek od 2 metra kao Schwarzenegger, da oko sebe ima, da vozi neki skupi auto i da ima sliku nekog patriote iz američkih filmova, on ima problem u glavi. Miša Vacić je na delu se pokazao da je najveći patriota na opozicionoj sceni. Nije veći patriota od Aleksandra Vučića, po meni je Aleksandar Vučić najveći patriota, koji se odrekao svog privatnog života da bi se borio za Srbiju, koji svoju decu ne viđa dnevno 2 minuta. To je patriotizam najvećeg ranga, koji kupuje mir, čuva mir, omogućava da spasi šta se spasti može, da nešto što je razarano 600 godina, znači, od raspada srednjovekovne srpske države, ili kako bi kažemo dušanog carstva, mi imamo rastakanje srpskog bića, rastakanje. I sad se pojavio čovjek koji pokušava da zaustavi, odnosno da uspori proces rastakanja. Ne može on da ga zaustavi. To može ako se obnovi teokratija. I zahvaljujući tome što on usporava taj proces rastakanja i omogućava da možemo da se razvijamo, da nas ne pohapse, da nas ne poubijaju kao u vreme Dosmanlija, on čini maksimum koji može. A najpametniji čovjek na političkoj sceni je Miša Vacić, na opozicionoj političkoj sceni, koji razume kako sistem funkcioniše. Pa to ste ga napadaju. Koga? Pa Miša Vacić se napadaju zato što radi pametne stvari, da je budala kao ovi drugi, ko bi ga napadao? Zato ga, svako ko krene da radi nešto pametno, njega napadaju. Pa to svako zna, to zna svaki klinac. Ti kad dođeš u školu, hoćeš da budeš pametan, svi skaču da se krvi napije. Skoči razni starešina da te proziva, nastavnik istorije, biologije, razumeš? Znači ti ako kreneš nešto pametno da radiš, tebe napadaju. Zašto mene napadaju? Zašto mene napadaju? Pa da sam neka budala, ne bi me napadao. Ali to što me napadaju, ti satanistički mediji, koji su prizivali NATO bombardovanje, to je za mene najveći kompliment. Najveći kompliment da te Blic stavlja 7 dana na naslovnu stranu, pa to nema veće komplimenta, brate. Koliko sam ja njima bitan? Da 7 dana oni mene na naslovnu stranu stavljaju. Koliko sam ja njima bitan? Koliko je bitna njima da me likvidiraju? Mislim, njima kao krajnja opcija je da me likvidiraju. Jer znaš kakav je satanistički koncept? Čitaj knjigu Vatikanske ubice od Alberta Rivere. Prvi korak je da pokušaju da te ignorišu. Kad ne mogu da te ignorišu, jer ima tvoj uticaj veliki, onda pokušaju da te kompromituju. Kad ne mogu da te kompromituju, onda ide likvidacija. To je krajnja mera. I zato je NATO bombardovanje velika kompromitacija za Evropsku uniju i NATO pakt. To je kompromitacija od koja oni teško da će da se oporave, razumeš, oni moraju da čekaju da izraste nova generacija u Srbiji koja će da zaboravi NATO bombardovanje. Pa da ih pridobije na svoju stranu. Da ih prvo uništi sa ovim
exit festivalima, mislim, drogama. Mislim da se vrati vreme, ne bi nas bombardovali. Pa ne, pazi. Ne, sad, mislim, pošto sad govorite da je kompromitacija. Sad da se vratimo... Pre... A ne, ne, oni bi nas bombardovali, je to bilo nužno. Oni su pokušali da nas kompromituju. Prvo su, nisu mogli da nas ignorišu, pokušali su da nas kompromituju, da kompromituju Slobodana Miloševića. Oni nisu mogli da kompromituju Slobodana Miloševića. Slobodan Milošević ih je pobeđivao na svim izborima. Razvaljivo ih je. Slobodan Milošević, isto ko Vučić danas. I onda su bombardovali Srbiju, izvršili pritisak na srpski narod. Bombardovali su Srbiju da bi srušili Miloševića. Oni su građali kuću gde je živeo Slobodan Milošević. Išli direktno da ga likvidiraju. Razumeš? Znači, ti ako si normalno u ovom svetu, ti ćeš biti napadan. Zato je Miša Vakcić napadan, zato je napadan dr. Branislav Peranović, zato se ja napadam, zato se napada svako ko radi nešto pametno. Zato se napada predsednik opštine Leskovac Goran Cvetanović. Njega napada isto Blic. Na naslovnoj strani njega prikazuju kao faraona. I smejavaju se. Te razbojničke bitange, ali ti s njima ne možeš u ovom trenutku se obračunaš, kao što ne možeš ni sa Rabušom Haradinajem, jer je štiti spoljni faktor. Moraš da ćutiš, da trpiš pljuvanje, da trupiš uvrede i to, ne, i to neće da stane. To će da bude stalno, stalno, stalno. Oni će da nađu tu, njihov reporter iz Leskovca će da nađe neku budalu i neku lovačku priču i da pljuje po predsedniku opštine. Sutra će tebi nešto da izmisle, sutra će meni nešto opet da izmisle. Samo izađeš na svoj strani, silovao. I nađu neku budalu, nađu neku bolesnu ženu koja će da kaže da si je silovao. A ti kupeš papirne marmice na kiosku i oni tamo, ova žena te optuži da si je seksualno uznemiravao i ne znam. Znači, ti kad pogledaš istoriju inkvizicije, ti onda gledaš šta su oni radili, a ljudi ne znaju istoriju. Istorija se ne uči. Uči se neka falsifikovana, lažna istorija o nekim australopitekusima i ovo ono. Tako da, Miša Vacić je najpametniji čovek na političkoj sceni i ja sa njim sarađujem, kao što sarađujem sa svim pametnim ljudima. Razumeš? Podržavam i pozdravljam Muftiju Zukorlića, Aleksandra Vučića i sve druge koji rade pametne stvari. Miloslava Samardžića, najboljeg srpskog režisera, koji radi pametne stvari, ali to su retki ljudi koji rade pametne stvari. Razumeš? I ja njih podržam, ne zato što oni meni daju neke pare. Kofer sa parama. Kofer sa parama. Znaš ko se bavi? Ono što ljude pokreće, to je novac ili ideologija. Znači, novcem ti pokrećeš ogromnu većinu ljudi. Za pare se radi. I to je ono što ljudi zanima. Skoro mi je pričao jedan prijatelj koji se dugo bavim politikom još tamo od 90. godina. I on je tu bio kao neki savjetnik u jednoj stranci i onda su njega pozvali. Mislim da više nije savjetnik u toj stranci. I on kaže, rađeno istraživanje, ta stranka je radila istraživanje, to je jedna parlamentarna stranka, šta ljude najviše zanima? Da bi mogli da tako politički deluju. Šta ljude najviše zanima, šta ljude najviše interesuje, što bi volili da neka politička stranka, kako se zove, primeni u svom političkom radu. 75% ljudi u Srbiji je reklo pare. Pare nas najviše interesuju. Znači, ljudi, pare, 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 pare. Colo. To im je najvažnije za 75% ljudi. 0,01% je rekao da im je najvažnija stvar da se ukinde gej parada i ovo. Znači, minoran procenat ljudima je najviše im smeta i najvažnije im je gej parada. Znači, ljudi gej parada ne interesuje. To što oni šetaju, to ogromnu većinu ljudi ne interesuje. Daj ti meni pare. I pare su ono što ljude pokreće ogromnu većinu. Međutim, postoje ljudi koje pokreće ideologija, patriotizam, moral. I ti to vidiš u njihovom životu. Međutim, ljudi koji su opterećeni novcem, oni misle da sve ljude pokreću pare. I oni misle da predsednika Srbije pokreće novac. Evo ga, Aleksandar Vučić došao na vlast da krade pare, da se obogate, on je njegova porodica. Ovo. Pa čovječe, kojim parama ti možeš da kupiš vreme, slobodno vreme? Zamisli ti da se ne viđaš sa svojom decom svaki dan, vidiš dete jednom u tri dana, na pet minuta. Pa ko to može da radi? To može da radi ili neko ko je lud, ili neko ko je veliki patriota. Da Miša Vacić se kači sa celim svetom, sa Evropskom unijom, s NATO paktom, to samo može da radi iz ideologije. Za pare da radi. Pa ja ako hoću da radim za pare, ja ću, brate, da se približim jezuitima. Razumeš? Ja ću se približim jezuitima. Budem dobar... Pređem u Rimokatoličku crkvu. Onda ste zaštićeni. Ma zaštićen sam od koga? Zaštićen sam od njih.
A onda će ovaj od ozgo, brate, crna bi je pogibija pukla. Da stane na stranu njegovih neprijatelja. Nisam lud. I da izgubim dostojanstvo. Pa nisam ja prodana duša. Ja ću da poginem, brate, zbog ideologije, zbog Boga, koji mi je dao život. Znači, Miša Vacić se kači sa celim svetom za pare. Ja se kačim sa celim svetom. Pa ja da hoću da se prodam, ja bi stao na stranu oni koji imaju najviše para. Razumeš? I bio bi ko ove nevladne organizacije. Razumeš? Tako da, ta priča, kofer para, to mogu da pričaju materijalisti koji mozga nemaju i da pljuju Mišu Vacića. Miša Vacić je najveći patriota i svi koji su pametni i svi koji hoće, kaže da se ja manem politike. Kako da se maneš politike, prijatelju? Ja se bavim politikom i promovišem teokratiju. Ja se bavim Božjom politikom. Ne mogu ja da budem isključen iz politike. Jedna od zapovesti je poštuj vlast. Ako ta vlast ne atakuje na tvoj život. Ako je na vlasti Ante Pavelić ili Alija Izetbegović ili Franjo Tuđman, onda moraš da se braniš fizički. A ti ako imaš vlast, da te ništa ne dira. I to je ono što se ne sviđa Srbima od Crne Gore. Brate, šta te dira Milo Đukanović? Ja te dira. Ne dira te, brate, puštate da radiš, da se razvijaš, da ovo, da ono, razumeš? Ja te dira, ne dira te. Koga je ubio Milo Đukanović? Koga je ubio? Ne znam da li on stoji iza ubistva Duška Jovanovića, koji je bio glavni urednik onog dnevnog lista Dan, koji je pljuo najstrašnije. Te dira, ne dira te, brate, puštate da se razvijaš. Ti na demokratski način možda dođeš na vlast u Crnoj Gori, na demokratski način. Ja sam pričao s nekim ljudima koji su političari evo u Crnoj Gori. I koji su ovako, ne bi sada spominjem imena. I rekao sam im kako da se bave politikom. Na biblijski način. To su ovako srpske patriote i ovo ono. Ali ne možeš ti to njima da pričaš, su oni teološki nepismeni. Oni su teološki nepismeni. Ne žele da sarađuju. Ma ne, oni neće, ja kažem, šta tebi smeta, Milo Đukić? Ko tebi brani da ti imaš 10 dece? Ko tebi brani da se ti baviš poljoprivredom, da imaš organsku proizvodnju, da se baviš turizmom? Crna Gora je najlepša turistička destinacija na svetu. Ko ti brani, bato, da se ti razvijaš? Može Milo Đukić da koristi ove demokratske trikove, pa napravi 20.000 ličnih karata za, ne znam, Albance iz Albanije, pa da dobije, razumeš, i ovo ono. A ti sa moralnim načinom života, sa jakom porodicom, jel te dira neko? Ko te dira? Neće da me zapadne, kako će te zapadne u državnoj službi, brate, kada ga pljuješ? Razumeš, šta te on dira? Znači, spoljni faktor insistira na tome da se oduzmu crkve, pa crkva napada Mila Đukanovića, mesto da crkva otvara škole. Se crkva bavi onim čime se bavio Sveti Sava. Crkva se bavi srbovanjem i politikanstvom. To nije promocija srpstva, nego srbovanje. I to nije bavljanje politikom, nego politikanstvom. Bavljanje politikom ovo što radi Miša Vacić. Tako radi opozicija, onaj ko nije na vlasti. Okupljaš patriote, jačaš zdravo tkivo, poštuješ vlast ako te vlast ne dira. Šta tebe dira Milo Đukanović, brate? Što neće tvog sina zaposliti u policiji? Pa kako da te zaposli, brate, kad ga pljuješ i kad ga psuješ? Hoće zaposliti sebi lojalne. A ti, brate, napravi porodicu, svi ti što rade u državnom sistemu. U policiji, u birokratiji državnoj, ovoj, pola je u Crnoj Gori. Oni si imaju po jedno dete ili ne jedno, sve tamo neke u štiklama, neke, razumeš, neke mučenice. Njihov natalitet je minus u Crnoj Gori. Ti, brate, jaka porodica, život u prirodi, turizam, zdrava hrana. Šta možda radiš, brate, u Crnoj Gori se razvijaš. Ti na izborima, brate, dobijaš, vas bude više nego njih, oni propadaju. Razumeš? Ali ne možeš ti to da objasniš ljudima koji ne znaju Sveto pismo. I sve je politika. Sve je politika. Isus priča Jevrejima politiku, ali nema kome da priča kad su oni šupljoglavi. Poštujte rimsku državu. Poštuj cara. Jer treba da plaćamo porez rimskom caru. Daj caru, carevo Bogu Božem. Plati porez i kraj priče. Aj ti to reci Srbima za vreme turske okupacije. Turci dođu, bato. Tamo gde si platio porez sultanu, Turci nikog nisu dirali. Platiš porez i miran si. Platiš da si pod okupacijom, dovodiš se u red, povezuješ se sa Bogom i Bog će te oslobodi. To se tako radi. Ne možeš ti ljudima, tako da je sve politika, ali biblijska politika, ali ljudi misle, ostavi ti politiku da se, neću ja time se bavim. Ja hoću da se bavim, brate, hoću da se obnovi teokratija. Da bude drugo političko uređenje. Da vladar države bude Bog, a mi da budemo sudije i da primenjamo zakon. Ja se za to borim.
I pomažem Miši Vaciću koji se bori za pametne i moralne stvari. I podržavam predsjednika Srbije koji nam omogućava mir da možemo mi da se bavimo, da mi promovišemo naš politički koncept. A to je teokratija. Ne pozivamo ni na kakvo nasilje. Ne vređamo nikoga. Nikoga ne vređamo. Vređamo, ne sviđa se satanistima. Ali aktuelna vlast i država nas za sad štiti od satanista da ne mogu da nas ubijaju. Da ne mogu da nas hapse kao što su hapsili Aleksandar Dorina, da ne mogu da nas ubijaju kao što su ubijali Srbe u Krajini i Srbe na Kosovu. Znači, ja sam zadovoljan, ja ne tražim ništa više. Kakve pare da meni, ne trebaju meni pare, brate, meni treba mir. Ja kad imam mir, ja ću te sataniste sve da pobedim. Sa natalitetom, sa pameću, sa znanjem, sa ovim. A zašto satanisti nas napadaju? Jer oni ne mogu u ravnopravnoj trci da se s nama takmiče. Ne može farmaceutska mafija, jer razumeš i njihovi novinari, s nama da izađu na kraj. Jer mi njima smetamo, jer je istina jača od laži. Razumeš, i zato oni idu, pokušaju da nas kompromituju, da iznose laži, a sledeći korak je likvidacija. Za sada mogu samo da pokušaju da nas kompromituju. Kad će da krene ubijanje, što se me tiče, ja očekujem svaki dan. Ja, brate, kad parkiram auto negde na parkingu, pre nego što dođem, pogledam ispod da mi nisu stavili nešto da me dignu u vazduh ovo. Razumeš? Ja znam koliko ja njima smetam. Oni mene 7 dana na nasilnom stanju stavljaju. Pa znaš ti koliko ja njima smetam? Oni 20 godina stave u zatvor doktora Branislava, najvećeg svetskog lekara. Pa to što je on uradio, to niko na svetu nije uradio. 4 kampa, brate, zamisli koliko je tu ljudi bilo. On je imao dnevne troškove 1.500 evra da sve to nahrani, tu armiju bolesnika koje ovi satanisti fabrikuju. Oni su njega 20 godina osuđeni. Pa ko je u Srbiji 20 godina osuđen? Osuđeni su ovi što su optuženi da su ubili Đinđića. 20 godina. Ti imaš silovatelje, dilere droge, godina, dve, tri ubica, tamo ubio, dobio, tamo oni kriminalci, dobio 7 godina, 3 godine. 20 godina, brate, najveći junak. To je slika koliko njima smeta to što je sve pametno. Kojim parama ti možeš da budeš plaćen, razumeš, i Miša Vacić da bude plaćen da ulazi u sukob sa tim svetskim satanicima? Evo piše da je strani plaćenik. Miša Vacić? Da. To samo neko ko je dijabolik. Pa znaš kako ti je to? Ti imaš, ima jedan, ja izbegam da spomenjem imena i te neke, ali stvari su došle do jedne mere da mora da se spomenu. Ima jedan takozvani patriotski portal, ja ga zovem Đubre Info. Đubre Info. To je portal koji se lažno prikazuje Srbin Info. To je kao patriotski portal. To je portal Đubre Info. Znači, Đubrive. Taj portal vodi jedan tip koji je bolestan, koji je retardiran. Nije on fizički samo retardiran, on jeste fizički retardiran. Ali to što je on fizički retardiran, nije to neka velika fizička retardacija. On je mentalno retardiran. Pazi, dođe Makron u Srbiju. On je objavio na tom Đubre Info portalu, kaže... Vučić je zabio nož u leđa Putinu zato što je doveo Makrona u Srbiju. Vučić ode na otvaranje neke fabrike u Srbiji, uloženo, ne znam, 20, 30, 50 miliona evra. Vučić otvara fabriku i uništava srpsku ekonomiju. Šta god da uradi, brate, oni, ne znam, on se slika sa decom. Ne znam, Vučić se... Evo ga kako zloupotrebljava decu. Putin da orden Aleksandru Vučiću, kaže, Putin je ponizio Vučić, Putin ponizio Vučića sa ovim bezvrednim ordenom. Znaš kakvi debili, brate? Mislim, to je takvu vrstu mentalne retardacije, ja to nisam vidio nigde. Taj portal Đubre Info, ja ga tako zovem. I ti imaš da mentalno retardirani ljudi, on ima ovako taj lik što to vodi, taj jedan Dejan Petar Zlatanović, jedan dijabolik. Znaš kakav je, ima Repić kod Đinđića, ako vidiš se da je retardiran. Nije samo, to što je, on je fizički isto retardiran, ali to nije veliki problem, ali on je mentalno retardiran. I takih mentalnih dijabolika imaš koliko, i onda oni kažu, dobio kofer para. I u demokratiji tome nema kraja. To je pljuvanje, to je pljuvačina, to je vređanje, to su najstrašnije insinuacije. Razumeš, to je ludilo, brate. A šta je poenta? Poenta je da u jednom trenutku država odreaguje tako što će da nalupate kad to pređe. Pitanje kad će to da... To sad ovako ključa, pitanje kad će da počne da kipi. Znaš, da se proliva. To ti je ko na Kosovo. Oni su samo tražili da država reaguje. I da fizički se obračuna sa teroristima na Kosovo. I čim je država krenula da se fizički brani?
Srbi nasrću na nevine Albance, a! Tako i ovi dijabolici, ovi mentalno retardirani, ova goveđa ili ustaška opozicija, oni samo traže batine, taj polupani Boško Obradović. Ta nevaspitana bitanga... Ukoliko sam čovjeka, dobar je. Ma dobar je za motku, je on dobar. Za šta je on dobar? To je najveća štetočina mislim, ja kažem prijatelj, ja sad kad bi mu tražio litar krvi, dao bi me. A on je, čovječe, kako možeš tako se ponašaš štetočinski, da budeš tako nenormalan? Ti pljuješ ministra policije, sram te, bilo bitango nevaspitan. I oni samo traže da ih neko isprebije. Oni su svi zreli za batine, i to debele batine. I onda samo traže da ih neko isprebija da dođu u centar pažnje i da svetski mediji kažu evo, pogledajte nasilje u Srbiji. Isto ko šiptarski teroristi. Za mene nema nikakve razlike među Ramuša Haradinaja i Boška Obradovića. Nikakve razlike. Pa ima razlike, ovi su ubijali, a ovi ne ubijaju. Kako ne ubija, brate, kad ljudima oduzima dostojanstvo? Ti čoveka možeš da ubiješ iz pištolja, a možeš tako što mu oduzimaš dostojanstvo. Ovi iz ustaške opozicije svaki dan pljuvanje najstrašnije. Pa znaš kakvi su oni? Oni su isti kao komunisti. Evo ovde si imao Miroslava Samardžića. Komunisti su dobili direktivu od polupanog Staljina i tih dijabolika iz Sovjetskog saveza. Da dižu ustanak, da se bore svim sredstvima da se sruši vlast. Na kraju su oni ubili ministra policije Kraljevine Jugoslavije. Ubili ga. Pa na šta ti to liči? Da li ti to ne liči na ovo što danas rade, što radi polupani Boško Obradović koji svaki dan nešto bleji, on se bavi diplomama. Tog ministra su ubili na očigled troje dece i trudne žene. A ko je za to kriv? A ko je za to kriv? Pa taj ministar policije, što se s njima nije obračunao? Ali spoljni faktor, i to ima, nije to tako jednostavno. I sad to što radi, to što su radili komunisti, to isto radi danas Boško Obradović, koji je kao neki antikomunista. On pljuje ministra policija i razapinje ga i ubija ga tako što hoće da mu oduzme dostojanstvo. Pa po vama šta bi oni trebali da radi? Da su opozicija. Ko? Pa recimo Boško Obradović i Dveri. Pa gledaj, postoji u okviru te, kako ja zovem, goveđe opozicije, iako bolje je termin ustaška opozicija. Oni su neokomunisti, neustaše. Ovi dosmalije, Đilas, Jeremić, ova Bagrat, sa njima ja ne verujem koliko s njima može da se razgovara. To su isprani mozgovi. Ne znam, onaj Sergej Trifunović koji glumi srpskog borca koji ubija, šutira trudnu ženu. To su bolesni umovi. Ja s njima jedino Peranović može da ih leči. Ja ne znam, ja mislim da s njima nije moguće da se razgovara. Ali Boško Obradović, Slaviša Miletić, Predrag Mitrović, to su ljudi koji su ipak patrioti. Ja se sve nadam da će oni da se prizovu pameti. Ja ne mogu da verujem da su oni napravili koaliciju s ovim dosmalinskim ustašama. Ja ne mogu to još uvijek da se načinu. I ne samo da su napravili, nego su još gori nego oni. Ti kad pogledaš kako se ponaša taj Boško Obradović. Ponaša se kao najgore štetočina. Ove goveđe, ove buzdovane, njih možeš samo da likvidiraš ove Đilase. Za njih da ih isprebijaš, ne verujem da bi bilo nekog efekta. Ali ja mislim da Boško Obradović kad bi dovio batine ili nešto da bi se možda prizvao pameti, kaže u Bibliji, modrice od batina i bol koji prodire do srca jesu lek zlom. Sad pozivate da ih neko previde. Ne, ali gledaj, ja pravim paralelu. Nisam ja pravim paralelu. Ti u demokratiji ne smiješ da ih diraš. Kad bi pala njima dlaka sa glave, ono bi skočio na to pak da te bombarduje. Ali ja ti pravim paralelu sa Kraljevinom Jugoslavijom, gde su ubili ministra policije. Pa zar to ne radi Boško Obradović i ova goveđa opozicija? A Boško Obradović je postao gori nego sinodi. Pa zar se ne sprema linč za ministra policije? Zamisli ti tu drskost. Taj bezobrazluk. Ali oni hoće da isprovociraju sukob da bi spoljni faktor se umešao. I to je vrlo delikatna situacija, ali to ti je demokratija. Ti ovakve situacije nemaš u drugim zemljama. Nemaš ti to, ne znam, u Hrvatskoj, u Mađarskoj, oni su legli na rudu, u Rumuniji, u Bugarskoj, oni su legli na rudu. Tamo nemaš ti koga da rušiš. I zato spoljni faktor finansira te ustaše u Srbiji, koji radi isto ono što su radili komunisti u Kraljevini Jugoslaviji. Idu da ubiju, da sruše nasilno. Pa si čuo šta kaže onaj dijabolik Jovo Bakić u onom ustaškom nedeljniku, kako se zove, ja mislim da je u Ninu to objavljeno, ili u Vremenu, ne znam, neko đubre od nedeljnika. Kaže, s dugim cevima treba da... Zamisli, on poziva direktno, brate, na državni udar, brate. Neki, ne znam šta je on, politički analitičar, neka budaletina, brate. Duge cevi, brate, niko tu, ne sme njega niko da, razumeš, da pipne. On poziva na ustanak, brate, na državni udar. E, za razliku od tih satanista i ispravnih mozgova, postoji Miša Vacić, koji okuplja patriotske organizacije, koji okuplja veterane, koji su se pokazali na delu, koji su pobedili na bojnom polju NATO pakt. NATO pakt nije mogao da pobedi srpsku vojsku.
Nego je Milošević morao da potpiše kapitulaciju, zato što takvi dijabolici koji sede po gradovima, koji primaju socijalnu pomoć, koji pišu komentaru na internetu, nisu mogli da izdrže više, nisu imali struju, nisu imali vodu, nisu imali samo poslugu da odu da kupe beli hleb i salamu. Razumeš? I onda je morao, pošto su takvi većina u Srbiji, Milošević je morao da potpiše kapitulaciju. Razumeš? I onda oni pronalaze mane Miši Vacić. Miša Vacić je junak, patriota koji se bori protiv dosmalijskih terorista, koji je bio ne znam koliko puta u zatvoru za vreme Dosmalija, koji da koristi sistem... A njega su hapsili? Kako nisu hapsili, su ga x puta. Hapsili su njegovog brata zbog njega. Znaš što su radili Dosmalije, brate? Da ljudi, ove nove generacije tri čuke nemaju. Oni ne znaju šta su radili Dosmalije. Oni su hapsili njegovog brata kao što su proganjali porodicu Ratka Mladića dok je ovaj bio u bekstvu. Znaš kakvi su bili pritici na porodicu Ratka Mladića? To je stravično bilo. Ubili mu ćerku, Ratku Mladiću. I objavili u svojim satanskim medijima da je izvršao samoubistvo. I sad oni pljuju, razumeš, razumeš, ali to su šupljoglavci o kojima ne treba da pričamo, razumeš. Znači, Boško Obradović da je pametan, ja sam to već rekao, se izvine. I on, i Slaviša Miletić, i Predrag Mitrović, to su sve pametni momci, patriote. Su zastranili, ja ne mogu da opišem njihovu patologiju. Da se izvinu Aleksandru Vučiću, da se priključe Miši Vaciću, ili da rade samo, da ne budu štetočine, da ne kuče od Miša Vacića kako se baviš politikom. Oni ko da ne znaju ništa iz istorije. Oni sve rade to što su radili komunisti i ustaše, razumeš, ali oni su hipnotisani, kako piše u Bibliji, u posljednje vremena, oni koji vas budu ubijali, misliće da Bogu dobro čine.